Ja sam na Titaniku, a gde ste vi, a? Na podu. Aj sad svi u njivu, aj, piši, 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 piši. Ovde ja malo da brčkam guzove, tamo. Mama, gde je ona mama, idemo da brčkamo guzove. Nema mi mama, aj, piši, šta gledaš? Ćao, Rozanda! Fuj, sirotinja, šta ti tražiš ovde? Ej, Rozanda! Ja se zovem Rose, ne zovi me tako, sirotinjo. Drago mi je, Rozanda, ja sam Jake. Ikad bitno kako se ti zoveš, ajde, ajde sad se, vazi se, brada, skaču kao, ajde, nemoj sad da pozovem obezbeđenje da te udari, da ti krv napravi. Ama, imam ja i kartu, sad ću ti pokažem, dobio sam je sinoć kad sam se kocku, ček, sad ću ti pokažem, znači ti proveravaš karte, a? Jaoj, kukala mi majka! Majko, majko, ajde, kuka, ajde. Jaoj, kako sam ja sirotinja u Titaniku! A, jes boga mi dobar ovaj Titanik, šta misliš, koliko ovde gvožđa ima? Ej, kuku mene, nek mi da neko pištolj da se roknem, jer ću sad ću ovde da uzmem da skočim ovde se udavim, sad ću da vidiš, čekaj. Ne moće, ne pojedu ajkule. Ma, skačem sigurno, skačem, nema šta. A Rozanda, stani. Šta hoćeš? Pogledi gaće. E, da ti kažem nešto, ne znam da si čula, ali po selu se za mene priča da sam ja jako dobar crtač, znaš? Znači, ja kad nešto nacrtam, to samo što noge ne dobijem, ne uživim. Ja treba neki medaljon sad da ti dam ili šta? Ej, ajde nacrtam. Ma peši bre. Ajde. Ajde, ali na brzinu nešto. Polazi unutra. Da si moja devojčica, živjela bi ko kraljica, danju ko kraljica, a noću ko carica. Da si moja devojčica, živjela bi ko kraljica, danju ko kraljica, a noću ko carica. Alo, sirotinja, ajde bre završavaj što uradi do sad, 3 sata stojim ovako, sva sam se ukočila. I jesi ti siguran da baš ovako modeli poziraju? Evo završavam, šta ti je bre Rozanda, šta si se nadražila tako? Ej mala malena, srce si mi zavela, evo još potpis samo, čekaj, e? E tako, evo si Rozanda. Jao, što je lepo, a si crtač, kako ono beše, Jacky, kako, ma, kik je bitno, da ti ja kažem nešto iskreno, ja baš odavno nisam imala dečka, mislim, znaš kako to ide kod nas u bogatoj porodici, ne možeš budeš s kim hoćeš, mora ti bira mama, tetka, roditelji, pa onda kod babe na pretres i tako dalje, a vidiš, mi smo sad ovde sami, pa rekoh, daj šta daš. A jel može daj šta ne daš? Neke nije bre, nego dolazi vamo. Evo. Jack! Jack! Gde si, Jacky? Jacky! Jel mi to ogrlica dobro jeste? Jack! Ne vići bre, Rozanda. Tražio sam neki sat nešto od ovih žena dole što rone. Joj, hvala Bogu, dobro si. Nego šta? Nego sam dobro. Jack, šta ti je Jack? Ladno bre, Rozanda, u pičku materinu. Jack, volim paprikaš. Jack, izdrži Jack. Jack, moram nešto jako bitno da ti kažem. Reci. Imam čir na guzicu. Jack, ne odustaj Jack, evo držim te za ruke, ne brini, ne odustaj. Mislim, popela bi te ja i gore, ali će nam bude tesno posle, mislim, iza mene jedva ima mesta, veruj mi. Izdrži još malo, doći će uskoro pomoć. I se spasi, Rozanda. Ti zaslužuješ da živiš, evo ti pištaljka, iskoristi je da dozoveš pomoć. Vozi me na Bale preko ledina, tamo živi moja jedina. Jack. Sanela. Ko ti je ta Sanela sad? Seven ti se u postojanje sirotinsko. Mrš dole, mrš. To je video što se tiče ovoga, ja sam nadam se svidio. I ukoliko jeste, obavezno ostavite like i podijelite video na društvenim mrežama. Ukoliko se još uvijek niste, obavezno se i subscribeujte na moj kanal, pritisnite dole na crveno dugme subscribe ili prijavite se šta god vam piše. Zapratite me na Instagramu Nikola Adam, jer što ne biste. A mi se vidimo u narednom klipu. I da, pređite neki od ovoga ovde videa. Ćao.